sezona mandarina je počela. Posebno je omiljena među decom, ali i odrasli je dosta konzumiraju. 100 grama mandarine sadrži 30 mg vitamina C. Može se koristiti za najrazličitija jela, a njenih vrednosti svesni su mnogi. Izuzetno zdrave vitamin C za sve živo, mislim to je suvišno je uopšte raspravljati o tom. Kora je isto jako dobra, samo da se usodi bikarbon i malo da ostoji, da se herbicidi i pesticidi skinu. Inače i za ten dobra i za sve. Za pravljanje sokova, uopšte za organizam, za imunitet. Vladiš da si lepa, za prehradu ti je to super i jeftine, šta je, nema tu puno. Samo onako jedem, bez salate. Recite mi, znate da procenite koje su dobre, a koje nisu? Znam, kora ima i glatka neka i ukusni su, a rapave imaju kise, stvarno, uzimao sam. Znači po kori se zna koja je dobra? Da, pa uzimao sam. Puno vitamina, za prehladu, za sve dobro. Prodam cveće, odgajim, kupim mandarine, jel tako? Ako neće radi, ne može ni kupiti. Kupio sam mandarine, da, jesam. I pomoranđe i limun, pa koriste za sad ovo vreme prehlada i iskreno pravim neku dekoraciju za slavu drugi dan, pa eto. Recite mi, jel su mandarine skuplje nego inače? Pa nisam ni obraćao pažnju koja je cena, ali nisu one nikad skupe, pošto su zdravo, voće treba jesti. Cena mandarina kreće se od 100 do 130 dinara za kilogram, a na vama je da pronađete najbolji način kako da ovu ukusnu voćku koristite svakodnevno.